bolesti, peti deo. Blagoslovite. Nekoliko godina posle operacije, bolest mog duhovnika se ponovo pojavila. Stanje njegovog zdravlja se neprestano pogoršalo i bila mu je neophodna nova operacija. Patnje bolesnika bile su neponošljive. Ništa nije jeo i hranili su ga preko sonde. On se iz dana u dan topio kao sveća. Tokom jedne od mojih posljednjih poseta, kada je moj duhovnik ležao u svojoj kući, on mi je tihim glasom rekao: "Prenesi ocu Porfiriju da silno patim i da ga padajući na kolena preklinjem da se pomoli za mene. Ako je volja Božija da živim, neka me ostavi na zemlji zbog mojih duhovnih čeda. Ako Bog hoće da me uzme, neka me uzme, neka je blagosloveno ime njegovo." Kada sam preneo ove reči ocu Porfiriju, silno se rastužio i zatražio da odmah telefoniram bolesniku. Posle toga usledio začuđujući razgovor mog duhovnika, koji je već bio na ivici groba, i starca Porfirija, koji se tokom svog života već 3 puta našao u sličnom položaju. Usled strašnih bolova, moj duhovnik je mogao da odgovara samo jednosložnim rečima, da ili ne. Starac je obodrio bolesnika govoreći mu o svom sopstvenom iskustvu i onim danima kada je lebdeo između života i smrti. Profesor duhovnog života, koji je više puta pretrpeo krsna stradanja, krepio svog studenta u najtežim časovima njegovih krsnih stradanja. Ovaj razgovor sam slušao klečeći na kolenima dok su mi suze tekle niz obraze. Završivši razgovor, starac se okrenuo ka meni i rekao: "Kako je ovo čudesno, tvoj duhovnik je bio pored mene. Da li si ga video?" "Ne, starče," odgovorio sam. "Nisam ga video, to je veliko čudo. Telo je daleko, a duše ovde. Ja često telefoniram tvom duhovniku i danju i noću, posebno kada vidim da mu je veoma loše. Dogovorili smo se da se molimo isto vreme. Trudim se da s njim razgovaram kad mu je posebno teško i to mu donosi izvesno olakšanje. Njega, međutim, isto kao i mene, silno zamaraju posetioci. Meni je sve to veoma razumljivo, jer sam i sam kroz to prošao. Ispravno ste postupili što ga niste poslali na operaciju. Neka ostane ovako kako jeste, koliko dopusti Bog." Gotovo izgubivši nadu o ozdravljenju mog duhovnika, upitao sam starca Porfirija: "Starče, ako Bog tako hoće, zar ne može čak i sada da se dogodi čudo i da moj duhovnik ostane živ?" Starac je odgovorio: "Bogu je sve moguće. Bog je, međutim, po svojoj svemudroj ljubavi hteo drugačije i on je posle nekoliko dana mog duhovnika uzeo na nebo. Čuvaj svoje zdravlje." U vreme jednog od naših susreta, starac Porfirije mi je kao ljubeve obilni otac dao nekoliko posebnih saveta. Evo šta mi je rekao: "Budi veoma pažljiv u pogledu onoga što jedeš. Nemoj jesti one proizvode koji štete zdravlju i koji nadimaju. Nemoj dugo ležati u postelji jer ćeš se ponovo razboleti. Kreći se, nemoj sedeti na mestu. Bavi se nečim, ali umereno. Više hodaj, ne suviše brzo, ali ni suviše sporo. Izbegavaj i uspone i spustove, ma kako mali oni bili. Šetaj se po ravnom terenu bez žurbe i spokojno, da se ne bi premorio. Idi izvan grada, neću ti konkretno govoriti gde da se šetaš. Idi tamo gde ti se dopada, samo neka to bude izvan Atine. Daleko od izduvnih gasova koliko toliko štete tvom zdravlju. Nemoj izlaziti na ulicu ukoliko je suviše hladno ili suviše toplo. Kada po hladnom vremenu izađeš napolje, prekrij maramom nos i usta da ne bi udisao hladan vazduh. Kada je previše toplo, stavi šešir da ne bi dobio sunčanicu. Budi oprezan, izbegaj duševnu uznemirenost i ne brini zbog onoga što će biti. Ja znam da na poslu niko ne vrši pritisak na tebe i da spolja deluješ kao spokojan. Iako se unutar sebe mučiš mislima kako da ne zaostaneš za drugima, kako da učiniš više i bolje. Da li si, budući već nekoliko nedelja na bolovanju i ne radeći, obratio pažnju na to kako da iznutra budeš spokojan?
Kada pređeš na drugi posao, kompleks nepouzdanja u sutrašnji dan će sasvim nestati. Pre svega, međutim, nemoj se brinuti i tada ćeš se brzo popraviti. Koliko budeš više voleo Hrista, utoliko ćeš se više radovati, a manje brinuti. Sve radi s ljubavlju i blagodarnošću. Nemoj se previše naprezati i nažuri. Za sada uzimaj svoje lekove, ali doći će dan kada ćeš ih sasvim odbaciti. Doplatiš i za lečenje, prešao je na bolju kliniku. Jednom je neki starče poznanik pošao na operaciju hernije. Međutim, kada se u bolničkoj sobi našao među ljudima sa znatno ozbiljnijim bolestima, postao je malodušan i ne izdržavši pokupio svoje stvari i otišao. Izbegavši operaciju, zatim je, doplativši za svoje lečenje, otišao u drugu, bolju bolnicu. Posle ovog slučaja, mnogi su mu se smejali, smatrajući njegov postupak za kukavičluk. Međutim, starac Porfir je smatrao da je bolesnik razumno postupio. Pretpostavivši uštedi novca i jeftinoj bolnici višu cenu i ubeđenja da je za operaciju odabrao najbolje od onoga što mu bilo dostupno. A ja sam, rekao je starac Porfirije, smatrajući sebe mudrim, postupio kao nepismeni seljak. Tako otac Porfirije često govorio o jednoj lekarskoj grešci, zbog koje njegovo zdravlje silno nastradalo. Jedna je stvar kada ti je nešto od Boga dopušteno, a druga kada trpiš zbog sopstvene nepažnje, što ne bi smelo da se dogodi. Saveti, dijagnoze, recepti. Jedan čovjek rekao je starcu Porfiriju kako su mikrobiološki ispitivanja pokazala da ima više holesterola. To dolazi od briga i od hrane, odgovorio starac Porfirije. Muškarac, čiji su nervi bili rastrojeni, razgovarao o tome sa starcem i on mu odgovorio: uzrok koje bolesti traži u svojoj duši, u kakvom je ona stanju? Jedan posetilac je rekao ocu Porfiriju: starče, tokom posljednjih godinu dana, od kako sam počeo više da se molim i da pribegavam svetim tajnama crkve, gotovo sam se potpuno oslobodio briga o budućnosti. Tako i treba da bude, odgovorio starac. Pomilovala te Božja blagodat. Jedan čovjek imao je redak prelom ručnog zgloba i predlagali su mu hirurgsku operaciju. Bolesnik je potražio savjet od starca Porfirije. Otac Porfirije video je sve nervne završetke koji su prolazili kroz tačku preloma i preplitali se u njoj, a zatim je posetilac obratio pažnju na činjenicu da bi u slučaju neuspešne operacije mogao postati invalid. Zbog ove opasnosti čovjek je odustao od operacije. Posle izvesnog vremena njegova ruka se zacelila i on je zaboravio na prelom. Drugom čovjeku starac je savjetovao da se odrekne operacije prostate kako bi se izbegao dalji razvoj malignog tumora. Jedne večeri starac je na ulici razgovarao sa grupom posetilaca. Pojela se reč o zagađenoj životnoj okolini. Obrativši se ženama, starac Porfirija je rekao: vi domaćice, da se ne biste razbolele, perete voće i povrće, a neke vrste perete čak i sapunom, zar ne? Da, naravno, odgovorile su gošće. Vi međutim ne znate da se zlo nalazi unutra, okončao je starac svoju besedu. Neka bude volja Božja. Oboleli od raka u posljednjoj fazi, zamolio svog prijatelja da od starca sazna hoće li živjeti. Otac Porfirije nije odgovorio na ovo pitanje. Rekao je samo da se moli Bogu za bolesnika i poslao mu je brojanicu. Posle nekoliko dana bolesnik je s molitvom na usnama i brojanicom u rukama otišao na nebo. Iscelit ćete radost u Gospodu. Lekar mi je pre mnogo godina prepisao jedan lek da bi ga svakodnevno uzimao. Otac Porfirije u celini izbjegavao prekomernu upotrebu lekova. Međutim, on je i pored toga poštovao lekare, a lekove prihvatao kao nužno zlo. Doznavši koji lek uzimam, starec iznao da začutao i, kako se ispostavilo, zamislio se i počeo da se moli. Posle toga mi je rekao: prestani da uzimaš taj lek. Ovaj neočekivani savjet oca Porfirija doveo me u nedoumicu. Ja sam pak odlučio da ga poslušam i da postupim onako kao što je rekao starac. Prestao sam da uzimam ovaj lek,
Posle izvesnog vremena, pošto sam i dalje bio bolestan, otišao sam na detaljno kliničko ispitivanje. Uzevši blagoslovo duhovnika, pokazao sam rezultat ispitivanja drugom lekaru, takođe duhovnom sinu mog duhovnika. Posle iscrpnog proučavanja rezultata, ovaj lekar mi je rekao da, prema njegovom mišljenju, ne bi trebalo da uzimam onaj lek koji sam godinama koristio i koji sam tek nedavno prestao da uzimam. Prepisao mi je drugi lek koji sam počeo da koristim. Tada sam se setio oca Porfirija. Kada sam ponovo posjetio starca, ispričao mu o ispitivanju i savetima lekara, on se obradovao i rekao: "Šta kažeš, prestao si da uzimaš ovaj lek? Eto vidiš, i nauka deli moje mišljenje. Ja nisam lekar i ne znam na koji način, ali u onom trenutku kada si mi govorio o tom leku, shvatio sam da je neophodno da prestaneš s njegovim korišćenjem. Kako mi se otkrilo, tako sam ti rekao. Dobro si postupio što si odbacio ovaj lek. Sada je međutim neophodno da u tvoju dušu stupi Hristos, kako bi se ona preispunila božanskom ljubavlju i radošću. Iscelit će te radost u Gospodu. Kada se umoriš zbog telesne slabosti, možeš uzeti bilo koji lek. Prestoji ti da prođeš potpunu ispovest kako bi se iscelile tajne rane tvoje duše. Ovo će i tebi i meni doneti veliku radost. Ja sam sada bolestan, ali daće Bog da se ponovo vidimo." Sve što je starac rekao ostavilo je dubok utisak na mene, a posebno reči: "Iscelit će te radost u Gospodu." Prvi put sam čuo za tako radosnu perspektivu lečenja. Ovde nije reč o tradicionalnim načinima lečenja, nego o isceljenju ne samo tela, nego i duše.